Ovo je brasen pun loptica, a samo jedna je pravi čovek. I evo izašto je upravo, ja ću morati da skontam sve ostalo. I takođe, bit ću i ja predmet. Nalazimo se trenutno u igronici, ja sam kockica ljudi. Moram bi da se sakrijem ovde negde. Kako je nas niko ne bi pronašao? Ovde čak ima neki stvari koje se pomeraju gore dole. Inače za 20 sekundi dolaze ljudi koji traže. Tako da moram pod hitno, ali bukvalno pod hitno da se popnem negde i da se u nešto sakrijem. Mislim, još uvek sam trenutno kockica, što uopšte nije loša ako ćemo iskreno. Sad ovde baš ne vidim gde su svi, ali ako se popnem ovde, mislim da će to biti okej. Da li će biti okej? Idemo skroz gore, znači skroz gore, što dalje od svih ljudi. Ljudi, pazite ovako sad, sad sam se popeo baš prilično daleko iznad. Nalazim se u nekim bra... Ne, sad sam čovek. Moram brzo da se pretvorim u lopticu. Evo da, sad ćemo ovde da se pretvorim u lopticu bilo koju. To mi reci, sad sam loptici, nikad neće skontati ko sam. Sakriva se 4 osobe, a 2 osobe trenutno traže. Upravo su ubili jednog, znači da 3 osobe traže. Znači, pažljivo gledajte da li ovde ima neko. Ja ću namjerno se spustiti, hoću samo da imam neki pogled da mogu bolje da vidim ljude, razumete? Evo ga ovaj lik ovde, jel ga vidite kako trči? Znači, on to me skonta, sad bi bukvalno umro i ubio bi me, tako da se ovo polako ljudi. Ne, ova devojka je ovde. Beži! Skontala me! Beži odavde, beži brzo, skontala me! Skontao mi ovaj lik ovde! Ljudi, moram brzo da se odbacim odavde nekako. Znači, svi su me skontali sad. Okej, 3 osobe me trenutno skontali, ne znam da li neko juri. Juri me! Oh my god, jure me. Ljudi, šta radim? Trenutno me juri ovaj lik. Moram da se brzo da pobegnem negde. Ne znam gde da pobegnem. Ovde sam jako očigledan. Čekaj. Ući ću ovde, proći ću vamo iza i ući ću ovde. Ne, ovde lik! Beži! Skontao me je! Ljudi, znate šta je problem? Znači sad svake sekunde može da me ubije. Zato što sam prilično spor. Nećeš! Šta je ovo? Oh my god, ljudi! Ne! Ubiće me! Šta sam? Ubio me na kraju. Okej, ovo je bilo previše zabavno, iskreno. Sada se kriju još 2 osobe i ja sada, zato što sam ubijen, mogu da ih tražim. Tako da, ljudi, šta vam od ovog izgleda opasno? Čujem lopticu koja skakuće. Jel čujete, boing? Tako sam se ja čuo kad sam bio loptica. Jel neko od ovih loptica? Bukvalno sam čuo lopticu kako skakuće. To sam bio ja. A sam glup. Jel čujete, boing? Boink, svaki put kad skočite na trampolinu, to se čuje. A vi danas igrajte žmurke sa lajkom, tako što ćete zatvoriti oči i probajte da kliknete like bez gledanja. Ja igram žmurke ovde, a vi igrate sa lajkom. Ako uspete, stavit ću vam srce na komentaru, samo da pišete uspeo sam bez gledanja. Još uvek se te 2 osobe kriju, kao što vidite. I sad, gde su oni? Ja sam bio glup i pokazao sam se, ali oni su pametniji. Zašto bi ovo ovde čaša izgleda sumnjivo? Bam! Čekaj, imamo. Jel čaša? Očigledno nije. Ovde se čuje neko pucanje. Evo ovo loptica! Videli ste lopticu ovde kako skače ova plava? Moram brzo da dođem do nje. Ljudi, video sam ga tačno kako skače unutra. Samo ne znam kako da dođem ovde, jako je u konfuzno. Ne znam gde je ulaz uopšte. Okej, shvatio sam. Ovde je jedini ulaz. Pa ja imam neke bombice ovde. Gle. Znači, ako vidimo nekog možemo... jedan je umro i ostaje samo još jedan poslednji, ovaj Layton. Nisam pogledao ovde unutra, da li ima nekog iza patkice? Patkice mi izgledaju jako sumnjivo. Ne. Ljudi, šta vam od ovog izgleda sumnjivo? Budite iskreni. Te poslednji lik, znači, samo je još jedan lik ostao. Kako da ga pronađemo, ljudi? Kako? Imamo samo 1 minut da pronađemo poslednjeg lika. Evo ga, neko ga je pronašao. Ajmo aplauz. Sledeći onda počinje, ja sam burger, kao što vidite. Imamo 36 sekundi da se sakrimo pre nego što krenu da traže. Nalazimo se u prodavnici. Ovo je Ikea, ali Ford Care, razumete? Okej, sad bi samo trebao da pronađem što bolje mesto. Imam 24 sekunde da pronađem mesto za sakrivanje i još sam burger. Znam šta, ljudi. Gle. Ovo je banana, okej, 17 sekundi imamo. Šta kažete da odem u toalet, zato što ovdje ima nekih toaleta, i da se sakrijem tipa u WC šolju? To zvuči kao dobra ideja, što kažete? Još bolje, bit ću nešto najmanje. Šta je ovde najmanje, ljudi? Ako ćemo iskreno, najmanje je WC papir. Tako ću to da postanem, imam 3 sekunde, nice. Ja sam sada WC papir, ljudi. Hunt je počeo. Dakle, oni sada mogu da krenu i da vide gde se nalazimo. Ja sad neću da budem previše probitan, staću ovde ovako da mogu da vidim sve. I ako se neko približava, ja ću ga videti odavde. Stani malo, ima li koga ovde? Ja sam radozna i volim... Oh my god, ne. Ovde je trenutno lik. Hoće me skontati. Da li će me skontati lik? Evo ga ovde, bukvalno je skočio preko mene, ljudi. A ovde uopšte nema razloga da bude WC papir, razumete? Jedina stvar je zato što sam beo, pa me neće skontati. Možda. Evo ga, još uvijek je tu. Oh my god, ovo nikako nije dobro. Proverava WC ove. Znači, upravo je ušao u levi WC, ne znam da se skontali. Ja ću samo da čučim ovde i da stojim. Oh my god, neko puca ovde kod mene. Ljudi, ovo nikako nije dobro. Šta kažete, da li se pomerimo odavde ili ne? Ne osjećam se uopšte sigurno ovde. Lik je tačno iznad mene. Jel on to puca na sve? Okej, krenuo da puca sve okolo. Pogledajte ga. Gle što zagleda, čučno je da vidi jel ima neko, a svako je prošao pored mene. Ja sam najprovidniji ovde. Evo ga opet ovde. Iznad, popio se iznad. Nije skonto. Oh my god, lik je upravo upucao ovog i pomerio se. Ljudi. Ne. Ovi će skontati. Jako sam providan. Nemoj da me pukteš. Ne. Jao, jeste videli ovo? Lik je probao da puca ovu patkicu, ali skontao je da ipak nije patkica. Samo 2 osobe, ja i još jedan lik se sakrivamo, ljudi. Ja ću ostati ovde jer sam sad okružen sa ljudima. Okružen sam sa bukvalno svima, sa svih strana. Evo ga ovde ovaj.
Samo tišina, samo tišina ljudi. Nećemo da se pomeramo, tri osobe su oko mene. Aaaa, poludeću. Ne, prošao je lik, jeste ga vidjeli? Tačno je prošao pored mene. Skonto me na kraju. I to je to, ja sam bio posljednji. Da li me zezaš, bukvalno sam posljednji bio u rundi. Veliki pozdrav za Savu i za Vojna, jer mi je stiglo nova Rockfam jakta, koju vi sad možete poručiti na Rockfam shopu. Tako da tretite tamo i uzmite dok još možete. I također, ostavite si subscribe, da ne propustite kad stavim vašu sliku u sljedećem videu. Ostao je samo još jedan lik koji se sakriva, tako da ja ću vam na brzinu pokazati ovo mjesto za sakrivanje. Znači, poptajte se ovdje iznad i onda skočite ovdje gore, ali je jako težak skok. Evo ga, uspio sam i mogu da se pretvorim recimo ovaj pomfrit. Nikad me niko neće ovdje gore skontati, ljudi, samo tišina. Ok, završila se runda, sad ću to da uradim, ja sam spremni. Ljudi, penjem se odmah gore pre nego što mi iko skonto, jer ako mi vide ostali igrači, kada budu kasnije tražili, znaće da sam ovdje iznad. Tako da ću morati da uradim pre nego što iko dođe ovdje. Ajde bre, Dex, zašto si toliko spor? To je to, uspio sam i sad samo treba da uzem ovu stvarčicu i da se pretvorim u pomfrit. Ljudi, nikad, ali bukvalno nikad me niko neće skontati iznad. Osim ako me ovaj lik sad nije video. Gledaj ovo, znači samo treba da budem tih i da budem ovdje cijelu rundu. Ne znam da li ću izdržati jer znate da ja volim da se pomeram, ali verujte mi ljudi, sada ću pokušati. Ljudi stavljaju waypointe kao da se neko tu sakrio. Okej, ljudi koji traže kreću za 3 sekunde i krenuli su upravo. Znači vidite, svi mi se sakrijemo, samo 3 osobe trenutno traže. Okej, ovaj lik je već ubio trenutno nekog, meni nije dobro trenutno. Mislim da ću morati da otvorim rok čokoladu da se smirim zato što sam našao ovo tajno mesto. Sat vremena sam tražio. Ja ću bukvalno samo da stojim ovdje i da kampujem za svojom čokoladom. Ljudi, ako pobedim rundu, bit ću najsrećniji. Pogledajte, svi ovi ovdje traže. Vidite, ovog lika što skakuće ovdje, on traži. Ovi likovi su svi sada pojavili ovdje, zato što su ih pronašli i sad oni traže. Šta? Oh my god, čovjek je ispod mene. Čovjek je bukvalno ispod mene i vuče neku korpu. Ja samo moram da se pravim kao da nisam ovdje i nadam se da me niko neće skontati tu. Samo tišina. Gle, ovaj gdje se popio? Ja sam mislio da imam cool mesto, kako se on popio tu iznad? I gledaj ovaj na ce... Ja ne znam da li je ovo čovjek ili nije, ali ovog su ovdje označili očigledno. Trenutno su dva igrača ispred mene, pogledajte. Ovdje jedan, ovdje drugi, tri igrača su ispred mene. Ne, valjda me ovaj nije skontao. Znači kao što je... Puca baš ovdje. A ne mislim da je opšte iz tog ugla ne može da me pogodi, razumete? Vidite da me pucao, ne znam zašto je prestao da me puca. Ne, glupane. Ne, skonto me! Skonto me je. Daj, nije fair kako me skonto, vrate. Treba da pronađemo još 5 ljudi koji se sakrivaju. Ne, 6 ljudi koji se sakrivaju. Da li vam ovdje možda neko izgleda sumnjivo, to mene zanima. Čudi me kako nema nikog od polica, znači sigurno ima nekog ovdje, ali nismo skontali. Ne znam kako on meni odavde skonto da se pomeram. Vjerovatno je video kako se pomeram tu levo desno, nemam pojma. Ali me je skonto odavde, kao da je imao cheat, ljudi. Šta mislite, da li je on lik varao ili nije? Ne znam kako me skontao, ali se nerviram. Trenutno se krije još 5 ljudi koje niko ne može da pronađe, znači imaju jako dobra mesta. Hoću da vam pokažem još jedno tajno mesto, ali nadam se da i ostali znaju za to. I da su provereni, pazi sam. Kada dođete ovdje, kliknete E, stvori vas na ovo ovdje čudno mesto, a tu je neki lik, već je došao da proveri. I možda bude neka od ovih patkica, ali su proverili, tako da imamo trenutno 4 ljudi koji se sakrivaju. Zašto stavljaju kao da je neko ovdje? Pa bukvalno sam tu, ali nema nikog. Pogledaj, svi su se skupili ovdje, zato što izgleda ovdje negdje sakrivač. Imamo 30 sekundi da ih pronađemo, pa nemoguće, jako su se dobro sakrili, očigledno. I nismo uspjeli da ih pronađemo, ladno su se sakrili na tako dobra mjesta da niko nije skontao. Ali, gledajte sad, ja sam trenutno Patrick, znači mogu da budem bilo koji predmet u suđem ovoj kući, a ljudi koji traže dolaze za samo 26 sekundi, vidite na sred ekrana, tako da za 20 sekundi moram da skontam u šta da se pretvorim trenutno sa Patrick. Ljudi, šta izgleda bolje, šta bi mogao možda bolje da budem? Nekako Patrick mi je previše logično, svi će to da izaberu, znam, čekaj, nemam puno sekunde, jes ti imam 10 sekunde i zato ću izabrati da budem ova mrežica, imam 6 sekunde, jes, to je to, sad sam mrežica, okej. Realno, niko neće posumnjati da sam ja ovo. Ljudi koji traže će da dolaze iz ovog smera i do... krenuli su, okej, ljudi krenuli su, samo tišina. E sad, znate šta mene zanima, zašto još uvek nisam ni jednog video do sad? Okej, vidim ga tamo desno kako stoji puca, tako da morat ću da se približi malo. Gde sam ja došao kad nema ni jednog lika koji traže ljudi? Evo ga ovde, oh my god, evo ga trenutno kod, jel vidite ga ispred, nestao je. Evo ga, vratio se nazad kroz portal, vidite ga sa puškom, okej ljudi. Upucao je nekog lika upravo, oh my god, ne. Mislim da je skontao mene, možda me je skontao, čekaj, neću da se pomerim, nesam da se okrenem, jer će me vidjeti kako se pomeram. E, otišao kroz portal, okej, sakrenio se ovdje iza, oh my god. Ako uspio da pobedim prvu rundu da me dus... O ne, neko puca. Aaaa, ubio me! Daj, nije fair! E, znate šta je sad cool? Sad ja mogu da idem da tražim ostale. Tako da, hajde ih nađemo. Ko se ovdje sakrije? Da nije možda ova spatula? Ostalo je još 5 ljudi koji su sakriveni. Tako da moramo pothitno da ih pronađemo. Mislim da ovaj glupan mene ubio. Kako ga mrzim. E, stani malo. Jel ovaj Karen bio ovdje? Izgleda jeste.
Jesi ti bio ovde? Izgleda jeste. Ako se ja dobro sećam, sve izgledalo ovako. Samo još jedan lik ostao. Okej, samo još jedan lik. Zašto niko nije probao ovu papuču ili šta? Ali ovo je ovo je likno slab. Ja sam mislim da je ovo papuča, ljudi. Imamo 4 minuta da pronađemo poslednjeg lika. Ja iskreno mislim da se popne ovde gore. Znači, kako se ja nisam setio ovde gore da se popnem? Da nije Gary? Neko od njih je 100% ljudi, ja vam garantujem. Znači, 100% je ovde negde. To je to, našli su ga. Ljudi, sada smo u prodavnici. Znači, moram da pronađem nešto najbolje. Ljudi, šta da budem? Šta da budem? A, nemam pojma ni sam. Imam 30 sekundi da odlučim. Već sada polako ostajem bez opcije, tako da ću morati jako brzo da se pretvorim u bilo šta. Bukvalno bilo šta. Očigledno nema. Imam 19 sekundi, tako da ću morati što pre, ali što pre da požurim. 16 sekundi, 15. Može nešto u ovom skladištu da budem. Šta kažete da budem recimo kamera? Ja mogu da budem kamera, ljudi. Ne mogu. Imam 5 sekundi da postanem bilo šta. Moram postati bilo šta. Mislim da ću da postanem kutija. Kutija je i dobra i loša stvar u isto vreme, zato što nekako ne mogu da se okrećem, to me nervira. Isto tako ne mogu da vidim igrače, razumete? Tako da to je mali problem. Sam siguran da mi se sviđa kutija. Radije ću da budem ovi kolačići tu. Uf, ja sam se uplašio. Ja ne mogu da verujem, neki glupan mi je ušao ovde. A on je isto predmet. Pa nemoj tu sa mnom, ubiće nas, glupane, beži od mene. Mrš od mene, glupane, mrš. Znači, ovde sada vidimo celu mapu ljudi. Ne beži od mene! Mrš kako me nerviraju ljudi, zašto su ovde kod mene gde i ja? Pazite ovako, trenutno se sakrivam dosta nas. Pa što si kod mene? Pa glupo ne mrš da... Kako me zavire? Neka se pomeri. To je kao kad igrate žumorki u starom životu i neko dođe... O ne, to je to, ubi njega, nemoj mene. Ubi njega bre! Pa kako je glupo ovo što traži, nije ga ubio. Evo ga, sad ga puca. Okej, valjda mene neće smotati. Ljudi, ja sam još uvek ovaj kolačić ovde. A, kako sam providan. Ne, nemoj mene, molim te. Ja sam ovde, znam, ali nemoj please mene, ne. Jako sam, neću da se pomerim ni sekund, ljudi. Znači, ja stojim ovde, bukvalno ću se molim da me ne ubije, zato što znamo da je liki za mene sad. Bukvalno stoji glavom u mene, ljudi, kao što vidite. Aaaa, beži! Skonto me! Skonto igrao je pored mene, skontali ste. Nije hteo da me ubije. Okej, sad ja tražim. Da li ćemo uspjeti nekog da pronađemo, to je dobro pitanje. Ovdje kod mene, da li je bilo još neko ko se sakrivao? Ja mislim da nije. Ja mislim da sam bukvalno sve pronašao, jel da? Mislim da ovdje u skladištu trenutno nema apsolutno nikog. Ove kolačiće sam ja uzeo, tako da očigledno niko nije tu. Mislim da u skladištu nema nikog. Okej, idemo dalje. Ostalo je trenutno samo dve osobe koje se sakrivaju. Jel moguće su toliko brzo sve pronašli? Au, ovo su neki profesionalci. Šta ima ovdje iz ovog znaka pitanja, to mene zanima. Ja to mogu tipa da otvorim nekako. To mene zanima. Kako sam prošao? Lol, jel me zezaš? Nisam znao za ovo, ovo su posteri kroz koje možda prođeš lagano. Au, kako to nisam znao sa sakrivanjem, mogu sam da pobegnem tako lako. Imamo 4 minuta da pronađemo posljednjeg lika koji se sakrio negde, ko zna gde. Evo ga, našli su. To je to. Klikni gore na sljedeći video i ne zaboravite, nova jakna je sada na Rockfam shopu.